U okviru saradnje osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove, saobraćajne policije i motokluba Fazani tokom aktuelne dečje nedelje, u osnovnoj školi održano je druženje na temu Bezbednost dece u saobraćaju, namenjeno učenicima drugog razreda. Edukativnim predavanjem deci je skrenuta pažnja na pravilno ponašanje u saobraćaju. Najveće interesovanje đaka izazvali su motocikli parkirani u školskom dvorištu na kojima su se dovezli novopazovački bajkeri. Ova se zove Yamaha, potiče vozilo je, ja mislim, iz Japana. Ja mislim da je iz Japana, ali nisam siguran, ali ovaj motor mi se prilično sviđa. Po mom mišljenju je veoma brz. Treba mi kaciga i treba mi rukavica, pošto u me nekada se ruke... da se počne da bole ruke, cilne vožnje. Svi vole motore, oni su mali, mi imamo velike motore i to se njima sviđa i normalno kad god negde putujemo, oni nas prvi koji su nas pozdravljaju uspod. U prijatnoj atmosferi, a na deci primeren način, drugacima su predstavljena osnovna pravila ponašanja svih učesnika u saobraćaju i teoretski i praktično od strane saobraćajnog policajca i predavača teorijske obuke. Deca do 12. godine nemaju svest o saobraćaju, pa je malo sa njima teže raditi, pošto su malo kritična grupa, ali svakako smatram da je ovo dobar korak da nauče i pre toga kako da se pravilno ponašaju saobraćaju. Za sledeće polugodište planiran je nastavak saobraćajne edukacije, a ovom prilikom najveća osnovna škola u Sremu od bajkera je na poklon dobila dva držača za bezbedno parkiranje bicikala.